Poštovani gledalci, dobar dan. Ima jedno mesto u Srbiji gde cveta najlepša ruža, a zove se Gruža. A ima još jedna pesma, kaže, lepeli su nano gružanke devojke. Ja sam upoznao jednu najlepšu ružu u Gružu, što se kaže, a to je moja draga prijateljica, Snežana Vujović, zvana Sneža Mrak. Sneža, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. I bolje. Me našli. Našli smo vas u dobrom raspoloženju. Kako je to lepa Sneža iz Gruže, kao najlepša ruža, kao mlada devojčica ili devojka, krenula da se bavi muzikom i kada je prvi put zapevala? Hvala, Lutko moja lepa, za te predivne komplimente upućene Sneži. Ali sine, nije sve u lepoti. Lep, ne znam šta znači biti lep. Lep pa glup. Ja to uvek kažem, ja sam tu stalno pričala, ja sam iskren čovjek. Neću da lažem. Ali, ima mnogo ružnih devojaka, ružnih 5000 puta od mene, ali su bolje prošle u životu nego ja. Znači li to ja. Da nešto ili, niste prošle? Ja nisam, sine, nisam bila svesna svoje nesvesti. Nis, dete, 100 puta sam to pričala na svim televizijama. Dete sa sela, rekla sam, samo osmogodišnju školu sam završila. Nisu me roditelji dali dalje u školu, jer, baš zato, lepa, to će da ode u grad da se promangupira. Nego hajde na selu, ori, kopa i rinta i radi. Radili smo mi tada deca. Za razliku sad od ove dece, mi smo namučena deca. Ali namučena, ali svemu i naučena. Jer mene je život namučio, ali sam se borila i uvek u životu sam pobeđivala. Ma šta da me je snašlo. To sam pričala 100 puta, sam ostala na ulici. Počela sam ja da pevam, mlada, sa 18 godina. To je bilo 68. godine. Kad bi ti pričala, to treba pričam 7 dana. Kako pa sam da krenemo, ja, da krenemo. Kako sam ja zbrisala i otišla da pevam onda. Kako je bilo toliko to? Opasnog, ljutog mog oca, bio najjači čovjek u srezu, bio je opasan, žestok. Nas je decu, imam ja još dva brata. Učio i mučio lepo, ali smo mu zahvalni na tome. Ipak, ja sam mu lično baš zahvalna, jer je me napravio da budem sposoban čovek. Gde me god baciš, ja ću da ustanem na noge. I sve svojim radom da zaradim, ništa ono livadama, dolinama. Nego samo radom, a znam da radim sve zahvaljujući mojim roditeljima. Da. Počela sam da pevam 68. godine. Prilikama kod Ivanjice, tu sam počela. Sećam se dobro. Pa sam došla u Evropu, Jarčujaku, Kraljevo. To je bila lepa, dobra kafana. Dobri muzičari su bili. Sećam se Radojica, Jeremić, Mrkita, ono što je snimio kad nestane majke, sve je izgubljeno. Neki harmonikaš bio dobar, Dragan Bugarin. Muzika fenomenalna. I brzo sam postala popularna. Bila sam dobar pevač jer sam, to mi je u genima od deteta. Danas hoće i u silom da postanu pevači. Ne može si. To se rađa u čoveku. Ja mogu da pevam i kažem, možda mi postave 10 pevača tamo, mene samo, ovamo. I da se takmičimo ko više zna pesama. Na pamet, ja ih hiljada pesama znam. Evo, i kladila sam se jednom s jednim voditeljom na jednoj televiziji da ne može da mi nađe sevdalinku, da ne znam. Ali sam ja pevala dugo po Bosni, u Sarajevu, svugde redom. Tada su se pevale sve pesme sevdalinke, to su pesme sa našeg podneblja. Sevdah, dvojke, sve se to pevalo. A sada ovo, dobro, što pevaju ovi mladi. Dobro, svako vreme ima svoje breme. Ne zameram ja nikome ništa.
ali su ono ipak bile pesmetine. A ovo sada, samo ovo. Livadama, samo ritam. Livadama, dolina. Hajmo da se vratimo. Kako ste to pobegli i prvi put zapevali? Pobegla sam lepo. Sam rekla majici i braći da ću da odem, da ću da idem da pevam ja. Tati nismo smeli da kažemo. Mada kad sam zbrisala, otišla da pevam. Moja majka je dobila malo žešće batine. Jer je za sve uvek ona bila kod tate kriva. I ja sam, tamo sam, i moj stric pokojni jedan žive u Osijeku i on je rekao mom ocu da me, kad dođe tamo gde ja pevam, da me ne bije. I on je došao tamo. Kad sam ga videla, nosila sam neku šerpu, ja sam htjela da ispustim u šerpu. Sam ogledala mog oca kad je došao, ali nije me dirao. Tu je bio gde sam ja stanovala, tu je prenoćio i ja sam mu rekla, tata, ja ću vama da pevam, ja ću vama da pomognem i tako. I pomagala sam im, i braći, i mojim roditeljima. 10 godina sam pevala, mnogo sam para zaradila, ja sam to sve uglavnom potrošila. Što sam davala mojim roditeljima, što sam po kafanama, ja nisam znala. Nisam bolja ni danas ništa. Takva sam rođena. Ja često puta na veče kad je, a gde god sam pevala, to je bio lokal prepun. Bakšiša puno. Ja sam čašćavala goste. Ja sam, nije mi bilo, ja nisam razmišljala. Valjda su to, te pare lako dolaze i tako lako se i troše. Jer znam da će sutra opet da dođu. I onda na večer mnogo puta nisam imala dovoljno da platim ceh od tog bakšiša. Jer sam čašćavala goste. I kad dođu moji u Kraljevo, dolazili su peške izgruženi. I onda bilo kola i šta ja znam. Dolazili su peške kod mene u Kraljevo, ali ja sam njih sve nahranila i napojila kad znam da su to moji. Iz mog sela ovde, iz Pajisevića, iz Gruže. Tako sam bila. Znači da su oni podržali. A to radim isto i danas. Ništa se nisam promenila. Tako sam rođena. Ali ja kad čujem Lepu Lukić, koliko je ona bila uporna. Ona je plakala, išla plakala da je puste da peva. Mene su molili da dođem u Beograd, baš znam, u zonu Zamfirovu sam trebala da idem da pevam. Ali ja sam rekla sebi, ma nisam ja za tamo. Tamo to je Beograd, tamo se traže, to ti je to ono dete sa sela, da ja kažem. Tamo se traže starogradske romance i to, ja sam znala možda 5-6-7 romansi. Ja sam mislila da se to samo to otpeva tamo. Ja neću da idem da se sramotim. I nisam nikada došla u Beograd, niti sam htela, niti sam došla da zapevam. Nego sam pevala po ovako ovim običnim kafanicama. Rekla sam možda, šta ja znam, samo kritična sam, neki kompleksa, šta ja znam, ne pojma. 100 puta sam rekla, sve što ja uradim, to po meni nije dobro. Nije lepo to, to neko bolje može i tako. Pa da vidimo šta možete i koliko možete, da čujemo jednu pesmu. Sa nama je danas vaš prijatelj na harmonici. Hoćete samo da kažete o kome se radi, njegovo ime i prezime? Ime i prezime. To će moj kolega da dođe ovde i da se sam predstavi. Zorane, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Mario Saša. Od koliko godina ste vi počeli da se bavite harmonikom? Od ranog detinjstva, do 7. razreda osnovne škole. I kako je krenulo? Ste išli u muzičku školu i gde ste išli? A svega ima pomalo. Promenio sam dosta majstora harmonike, išao sam i u muzičku školu. Učio sam prvo u Beogradu kod Ćurice Ćirkovića, pa u Sarajevu kod Jovice Petković i tu se završilo. Tu se završilo i nakon toga su sledile kafane ili... Imao sam sreću što sam sarađivao sa kvalitetnim muzičarima. To je isto dosta doprinao u mojej karijeri. Imam 2 albuma samostalna sa kolima, imam 1 album iz 8 pesmama. Imam pesme koje sam radio za pevače, nisu to neke pesme, Bog zna šta, ali... Tako je to bilo to vreme.
Danas ste gost u emisiji Gost studija, a ujedno ste i gost naše Sneške. Kakva je saradnja i druženje sa Snežom? O, pa Sneža je moj stari drugar, odnosno drugarica. Drugarica. Mnogo smo noći proveli zajedno, družili se. Sa njom je milina biti u društvu. A kako je, samo ukratko da nam ispričate anegdotu, kako je to bilo kad ste trebali idete u ribolov, a Sneža vam je pokvarila planove? To je bilo u ovoj donjoj kafani gdje ona prethodno bila. Ja uvek u kolima vozim harmoniku sam. Pošao sam na jezero u Knić na pecanje i nas dvoje smo seli na terasu, zapričali smo se malo, počeli da se družimo u čašicu razgovora. Da. Onda sam ja izneo harmoniku, počeli smo da sviramo i da pevamo i tako smo proveli celu noć koja je prošla ovako. Kao da smo sledili dva sata u stvari, protekla je cijela noć. Do izlaza pogledamo, smanjava, rekao, ajde da se razgazimo, da sad smo se družimo. Čuli smo priču da Snežana je često znala da osvane i verovatno od tuda i ime njene kafane Uranak kod Sneže. Zato da su i vole i gotive. I mnogi su krenuli njenim stopama da dočekuju zoru. Da. Uz muziku i uz pesmu. Da. Lepo ti je biti čobanica, gde protiče reka jasenica. Tu ja često čuvam stado svoje, a za dragi na mene srce moje. Tu ja često čuvam stado svoje, a za dragom mene srce moje. Plete meze i čara pešara, sasvoji se skadom razgovara. Moje, samo ćeš ostati, moji su me rešili udati. Stado moje, samo ćeš ostati, moji su me rešili udati. Neću više biti čobanica, od sutra sam mlada nevestica. Zbogom ostaj, moje rodno selo, ni u njemu moje stado belo. Zbogom ostaj, moje rodno selo, Beo. Eto, poštovani gledaoci, uverili ste se i čuli ste kako naša Sneška peva. Kada ste prvi put otišli od kuće na neko, da kažem, duže vreme?
Pa na duže vreme sam otišla 68. Pa sam se opet, greška, na moju nesreću, udala 78. Kako je bilo to? Ispričajte nam Mostar, doživljaj. U Mostar. Da krenemo od početka. Stalno pričam i sve što sam starija kažem i umreću sa tom, sa tim. Ne znam šta je to u meni, šta je, počela sam da verujem u svašta. Sa čovekom, s kojim se nikad nisam ni zabavljala, niti lep, ni pametan, ni dobar, ni bogat, ništa. Što sam se ja udala, ne znam. Kad mi opet roditelji kažu, Snežo, dijete, nemoj, nije to za tebe, nemoj, Snežo. Ja opet, ajde se udam. Kafana, nema ništa od kafane. Sudam, imat ću decu, porodicu, možda ću da lepo živim. Nema veze što nije lepo. Ali, rekla sam to i pričala sam više puta, da ima sudbina. Kad si se rodio, napisano ti je kuda moraš da ideš i to je to. Jer ja kažem, sam pevala u Kraljevu. Treba sutra da idemo hotel plaža Užice. Završavamo tu noć. Idemo u drugi u Užice da pevam. Ja baš tu noć se posvađam sa harmonikašem i iz inata njima neću da idem sa njima. I ostanem da pevam tu. I dolazi čovjek iz Podgorice, jedino sam imala, kažem, sreću, neki Jako Radović, pokojni, sad je umro. Bio dobar čovjek. Zaista. On je bio dobar, pošten čovjek. I on meni kaže, Snežo, a valjda je on mene još prije vidio i došao je tog dana, poneo pare i po cenu da plati, ne znam koliko, samo da idem da pevam tamo. I da mi duplu platu. Nešto sam imala tu, znači mjesečno sam imala, ne znam koliko, on je dao još jednu platu. I ja uzmem te pare, donesem u selo ovdje mojim roditeljima i ostavim te pare da naprave ogradu. Dvorište. Bilo ono starinske ono prošće sa onim popletom. I ostavim te pare i to im kažem da urade to i odem da pevam tamo. I tamo upoznam. Naiđe čovjek, šleperčinu neku vozi. Ja pevam na terasi, kafana puna. Ulaze oni. On još jedan pomoćnik sa njim. Nema gdje da sednu. Nama doneli, svima podelili neke banane u nekim kesama i ono, valjda su vozili pa skinuli sa šleperom. I nema gdje da sednu, ja ih pošaljem za naš sto, za muzički sto. Kad smo napravili pauzu, mi seli sa njima za sto i ja ih častila piće. Popili su po jednu votku i treba da idu. I on meni traži broj telefona. Ja kažem, što da mu ne da, možda mi zove tatu ima. Ja ovdje u selu nisam nikad, dođem, vidim ih, dam im neki dinar i odo. Nikad nisam prenoćila tu. Uvijek sam radila. I uzeo broj telefona, održe. Posle moj otac pravi babine na unuku mog brata. Prvom sinčiću, prvo veselje i to mora da bude ono gala. I ja dođem na to veselje tu i to se završi sve, ta proslava. Ja pomognem roditeljima, mami, da očiste srede, kuću, dvorište, sve. I treba da idem da radim. Zovu me, ponovo me zove taj gazda u Podgorici, ponovo me zovu sa svih strana da idem da radim. I iz Kraljeva me zove neki harmonikaš. E, pustite me malo, hoću da se odmorim. Kao da čekam nešto. Pustite me, lepo mi je, sad mi je lepo tu sa mojim roditeljima, ono na večer legnem, tišina, mir, nema kafana i ona buka i ono. Znači prvi put za 10 godina ja s mojim roditeljima sam u kući, spavam, pa ne ide mi se nigde da radim, ne radi mi se. Kao da čekam nešto. Zvao on telefonom, poslao mi neku razglednicu, pa ono lepo na tehnička slova napisao, ako vidiš to ovaj pismo. Stiže on s kamionom tu u Pajisević, je natovario neko brašno za Kosovsku Mitrovicu dole i svratio tu moje selo. Moji ga roditelji kad su ga vidjeli, Snežo, nemoj dijete, mole me. Pa da se udam, nema veze. Vidjeli su, samo zverka gleda za mnom, kad je, vidjeli su, znali su da će to da bude za mene zlo, ali... Preko suda nema veze. Šta će mi ta kafana? Imaću decu, porodicu. Nažalost, od toga sve otišlo. I dođe on sa ocom i sa majkom.
Nevista, imate kuću, imate stan, volj vam kuća, volj vam stan. Ja odo u Mostar, nit valja kuća, nit valja stan. Ja mu treća po redu, čerku ima 6 godina. Zlo, haos, haos, haos. Da bežim, da se vratim, ne mogu. Nisam poslušala roditelje, neću da ih brukam više, dosta je. Otišla sam da pevam to, za njih bio stres, pa sad opet ovo, neću. Trpela sam, ne daj Bože, rekla sam, znam Mostar, ceo. Ja kad sam došla u Mostar, ja izlazim iz prodavnice, za mnom narod izlazi iz prodavnice da vide koja ću kola da sednem, misle da idem na more. Pa da vidi čija je registracija. Joj, Snješkice, kad mi te video svo, ti ode prema Neretvi dole. Kad smo čuli za koga se udala. Haos. I mogla sam da se udajem još 100 puta, svaki bi bio sličan tom prvom. Zato se nisam ni udavala, ostala sam ovako da živim. Ali stalno to pričam, pričala sam i pričam, da sam dragom Gospodu Bogu zahvalna. Samo što mi je dao zdravlje. Sam zdrava, babac. Ja i sad imam 73 godine. Radim 100 na sat. Radim sama, sve ovo održavam sama, očistim, opeglam, skuham, sve stignem gostima da ih poslužim. I da zapevam, i šta hoćeš, babac? O radu ćemo pričati malo kasnije. Nakon još jedne pesme. Ali, slušamo još jednu pesmu i našu lepu Snežu. Da sam ptica, ja bi cijelu Bosnu preletila, letila bi, nikada ne bi stala. Bosne ne bi nagledala, letilo bi, nikada ne bi stala. Nad Bosnom se Svetaj Bosno, u mirisu rudi, u te Dobro,
Kako ste došli na ideju da sagradite kafanu i da počnete da se bavite ugostiteljstvom? Bog tako rekao. Rekla sam da sam vrdala tamo vam. Pa ja sam išla, kad sam došla, rat je bio u Mostaru, zakačio nas je, nisam htjela da izađem iz moje kuće. Preživjela sam pakao. Granata mi, kaže mi, kroz kuću prošla. Granata mi ispred podruma. Odcepila se lajsna, proletela je kroz prozor. Pored mene udarila u zid. Bacila me na vatra i ona sam pala tamo. Nema pola metra gdje je proletela ta od granate, ta lajsna koja se odcepila i udarila u zid. Da je mene to zakačilo, preseklo bi. A na nepunih možda 3-4 minuta sam sedela na dvorištu. Plastični bio onaj beli stoj i stolice, tu sam sedela, muž mi u kući gornjoj, kuka, boli ga stomak i želudac i ja da siđem u podrum, da mu skuvam čaj. Kako sam samo prišla da upalim, to je ta vatra me obasjela i bacila me tamo. A onda gdje sam sedela prije par minuta, taj stoj i stolice od nekih gelera sve je izbušeno. Tu da sam bila, poginula bi dole, znači, ali nisam. Rekla sam 100 puta, nema smrti bez suđena dana. Još šta sam svega preživjela, nemam da pričam, to je, treba mnogo vremena. Kažem, ovako stoje dve žice na ulici. Ja idem, znam da nema nigdje struje. One velike žice o struje. I ja zgazim, čisto mogla sam da preskočim, ali eto, bez veze. Zgazim od ozgonu žicu, kad je to sevnula od varnice, ona ostala na žica crna skroz. No, sjećam se ko da je juče bilo. Meni ništa. Dizala sam neke cevi. 6 pocinčane neke za vodu. Pa na rame, pa da ispustim dole, vidim nešto puca. Ja pogledam, ja dohvatila gore žice od struje sa onim cevi. Opet meni ništa. I mnogo toga je bilo. I kažem, šta sam preživjela. I opet na našu sreću dobili smo neko naređenje da dovezemo neke ovamo u Srbiju. Da ne pominjem koje neću. I kad smo se vratili, ušli u Nevesinje, Mostar je otišao. Znači, za svo vreme rata nisam htjela onu moju muku što sam se mučila i pravila i što sam nosila na leđima i pesak smrtve i cement na leđima. Kako je to izgledalo kad ste nosili pesak? Kaže mi jedan, ne mogu da govorim, jedan majstor koji je bio neki musliman Kelecija. Opsovo je Boga i rekao je, o šta si više? Od čega si više?
Jer ja im spremim i doručak i ručak i večeru, sve na vreme majstorima i još se slabo imalo od čega i da se spremi. Teška situacija je bila. I sve sam, muž mi bio po putu, a ja sam sve sama radila sa njima. Imala sam neke snažine, previše. Pa evo i dan danas, takva sam rođena. Šta ću? Rekli ste da ste spremali pesak. Sve. Ispričajte jednom kako ste vi to da spremali pesak. Sa Neretve. Sa Neretve. Odem lepo. Neretva je sve kamen. I ima jedna ovako velika pećina van od kamena sve. Ja siđem dole. Do 2 sata moram da izbacim pesak jer je Neretva splasnula voda. Posle 2 sata Jablanica pusta se, gore ima brana. Onda puste vodu i ona će da mi prekrije taj pesak. Ja uzmem lopatu i lepo izbacujem onaj pesak gore na tu pećinu od kamena, ali je ravno. I nabacam tu dosta peska sa onom lopatom, tu. I odem kući, s majstorima radim. Kad odu majstori na veče, ja uzmem lonac. Onaj za veš bio li oni sjajni veliki lončevi, 40 litra koliko su bili, sećam se svega. Pa idemo dozgo lepo, pa sa one visine opskočim na onaj pesak dole. Kako se nisam polomila, ali bila sam mlada, zdrava. Ja. Skočim odozgo, pa na onaj lonac napunim peska, pa uz stranu izvučem gore, na vrh. Pa natovarim na leđa i odnesem do kuće. Pa se vratim, pa ponovo. Te to prenesem na večer, pripremim da ima za sutra za majstore. A moj taj pokojni sad muž, on dotera, sa kamionom je, dotera cement, izbaci tu, ima jedan gore veliki parking, harem se zvao, tu su se parkirala kola jer su dole uske ulice, sokaci do Neretve. Moja kuća je bila prva na samoj obali Neretve. E tu ne može da dođu ni kola, ni ništa. On izbaci po 15-20 džaka cementa. Imala sam jednu moju komšinicu, Safiju. Bile smo dobre prijateljice. I ona dođe, pomagale smo jedna drugoj. I ona mi natovari džak cementa na leđa i ja odnesem do dole, pa se vratim, pa drugi odnesem 50 kg. To bilo za mene ništa. Ko sam bila i šta sam mogla od sebe da uradim, a šta sam odradila od sebe, od svog života. I dođemo ovde. Na kraju nisam mogla da spasem kuću moju. Žao mi je što sam se toliko namučila, pa da ostavim to. Ostala sam, znači, u mojoj kući. Nisam se nešto bojala tog rata, kontala sam, nisam nikome ništa kriva. I rekla sam 100 puta hvala mojim komšijama muslimanima. Mogli su da nas ubiju 100 puta, ali nisu. Hvala im. Ali vi i dalje dobijate pozive od vaših komšija i dalje ste u dobrim odnosima. Naravno, i sa muslimanima i sa Hrvatima. Imam ja moju prijateljicu tamo, Hrvatica, ona poslala mi je bila neke poklone ovde. A volele smo rakicu da popijemo, oba dvije, i jedni, i drugi, i treći, svi. Tamo smo pili lozu. I volili smo sve tri da popijemo, prijateljice. I sada kada je dolazio jedan otuda, neki čovjek iz Mostara je imao neku rodbinu ovamo, ne znam da je u Jagodini, gde ne znam nija. I ona je čula da on ide ovamo, a inače su dobri tamo i oni prijatelji u Mostaru. I ona mi je poslala neki poklon otuda iz Mostara, ta Nada. A ja sam njoj poslala rakice, ove naše lepe. Zavratila joj. Iz gruže. Iz gruže, da bome. I posle smo došli ovde. Pošto smo jednom danu opet izgubili sve, to jutro na našu sreću, nismo bili u kući. Da smo bili u kući, ne verujem da bismo preživjeli. Tad su Hrvati i muslimani u koaliciji krenuli sa desne obale na levu i stigli su do Podbeležja gore, do Nevesinja, zauzeli su rele gore na
odeležio i to, pa su se posle vodile borbe, te su ih vratili dole u Mostar. Ali tako su Srbi. Mada, politika je to odradila svoj posao, nego trebali su da kažu barem narodu, da narod ne gine. Džabe. I ja sam, onda smo bili malo u Nevesinju kod nekih Bjelica naših rođaka. Kad smo nestalo nam više parica, mi smo došli ovdje. I bili smo u kući jednog mog rođaka, jedno dve godine. Smo se mučili. I onda ona zove iz Francuske i kaže, Sneža, ako ćete da kupite kuću, prodajem 50.000 maraka. Ako ne, mora da se iselite, jer hoće da proda kuću. Deda, se iselimo kad nemamo ništa. Rekla sam i to sam pričala. Spavam i probudim se, nema kafu da popijem, nemam cigaru. Gledam da li će neko da naiđe da mi da cigaru jednu. Jedan mi je dao čovjek tamo iz mog sela kutiju i one zete nisam nikad zaboravila. Nemaš ništa. Znala sam da probudim se, pa oplačem, pa opet spavam, pa se probudiš, pa nemaš. Rekla sam, išla sam neku babu u Kraljevo, čuvala sve, ali nisam išla u kafanu. Opet sam rekla, pa stara sam sada, ja idem da pevam, tad sam imala 40 godina, stara sam da pevam. Bila sam stara i u 28. To je to što ja kažem, da sam samo kritična. E, tako šta ja znam, takva sam rođena. I onda, šta ću, pozajmila sam od jednog čoveka pare. On je izbeglica isto, ali je živio u Austriji, imao je pare. Tražila sam mu 1.000 maraka. A on kaže meni, Snežo, ja i moja Milja, to moja žena, smo se dogovorili. Nema tebi šta 1.000 maraka, dok platiš kiriju 450 maraka po 3 mjeseca. Unaprijed sam morala da plaćam. Znači po 150 maraka mjesečno. 450 maraka dok platiš kiriju, pa ti nemaš sa čim da počneš da radiš. A, mi smo počeli da radimo kao da smo bili najbogatiji. Pravili smo otvaranje, harmonikaš jedan pokojni naš kum iz sela, tu mojeg Pajsivića, neki Radojica Mitovac bio dobar harmonikaš, onda i on došao te sviro, moji zaklali jagnje, jare smo imali mi. Ja sam imala kozicu neku da je muzem, malo je neki jarića sam imala tu. Pa smo zaklali za otvaranje. Pa moja majka pokojna skuvala kupu, smo bilo veselje. I 7 dana nismo nikome ništa naplatili. Kao da smo mi sad bogataši. 7 dana nikom od gostiju nismo naplatili ništa. I potrošim 1.400 maraka, 600 sakrijem. I sljedeće godine u jesen vratim čovjeku sve pare. Moj pokojni muž se vrati sa majkom u Mostar. Ja nisam htjela, ostala sam tu. Nisam više htjela da idem nigde. Ostala sam sama. Preko puta sam ovdje. Radila sam sedmih 6-7 stolova. To je bilo puno, ludnica i ovamo terasa. A ta velika jedna sala je bila, tu sam spavala u jednom ćošku. Dao mi jedan čiča, prvo sam spavala na stolu. Da, nismo imali ništa. Pa mi je ovdje jedan čiča dao, komšija pokojni je, oni sve su ljudi pomrli. Dao mi jedan mali kauč i jedan ormar plastični, ovako sa jednim rajfešlusom. Sjećam se. U jednom ćošku tu je bio krevetić i tu sam ja spavala. A u toj sali je moglo da sedne najmanje 80 gostiju, možda i više. Ali nisam imala inventar, stolove, stolice. Nisam imala gdje da nađem. Tako. A to sam s tom salom radila tada. Ne znam. Bilo. Nego nisam, kažem, nisam mogla da se snađem za stolove i stolice. I tako sam radila s ovom malom salicom i ovam bila terasica i... Ali je bilo, ja nisam ni spavala. Ja se 100 puta vratim sliku nazad i čudim se kako sam to sve ja izdržala. Jaka kako žena. Sam sve to mogla.
ja legnem da spavam i zovem, ovdje bio neki pokojni sad Perica Miler u Gruži, to on čuven je bio u cijeloj bivšoj Jugoslaviji. Ima svoje neke prijatelje. Snežo, molim, a ja kako sam spavala pored kreveta mi bio telefon. On mene, Snežo, radiš li? Radim. Pa potrčim, brzo, evo spremi nam nešto, sad ćemo da dođem. Ja trčim, prvo palim svetla vani, pa ulećem ovam u onu salu, pa se obučem na brzaka i izlećem tamo. I krećem, oni dolazi i teramo. Mada sam molela malo da popijem, ja, valjda me to i nosilo malo s gostima. Da, nosilo mi, imala sam neku ludu snagu, neku, ne znam, nija. Nemaš ni veš mašinu, nema kupatilo, nema ništa. 8 godina sam se tako mučila i radila i od države nikada tražila ništa nisam. Ni humanitarno bila je za izbjeglice, ništa nikada nisam otišla da potražim, da mi pomogne se. Ja sam davala državi i dan danas. Da. Ovdje ćemo da stanemo. Da. Pogledat ćemo snimak sa prošlogodišnjeg, novogodišnjeg programa na Humana TV Plus Lapovo i da vidimo kako je se snašla Snežka i vidit ćemo jednu pesmu, to neka bude, bilo je više, ali ajdemo da vidimo i čujemo kako beše Kraj potoka. Govori.
Vladiju naće. Imamo li neku anegdotu iz vremena kada ste pevali, kada ste sarađivali sa kolegama? Neku zanimljivu anegdotu, ako se sećate. Dole kad sam bila, to je bilo puno preko dana. Na veče, celu noć. Sutra opet, čim otvorim, dolazi narod. Piju, čašćavaju jedni druge, pevamo. Dođe harmonikaš i dolazi moj kolega, Boćinac. Po celu noć mi pevamo, izutra izađemo na terasu, svanjava se, mi pevamo na terasi. Pokojni Cigo Milovanović. Dođe, bio i neki izbeglica iz Borova sela, isto svirao dobro harmoniku. On krene od Kragujevca pa do Kraljeva po kafanama. Svugde pare. Sve nas uvaka ovako. Ali bilo je lepog druženja i toga. Sada više toga nema, to nije. Imali smo tako dobro gosta da to nije bilo normalno. I taka više neće da se rodi. Nažalost, čovjek je umro. Tu je bio iz Čestina, radio negde u inostranstvu. On dođe u kafanu, sve živo polupa. Ja sam ćutala. To pokupim staklo, sve lepo. Naplatim. Nisam imala problem. Ali prvi put mu nisam naplatila. Jer je on brat bio rođak od te moje gazdarice pod njene svekrve. I polupo mi je neke šolje, ošank, tamo, od kafe. I nisam htjela nešto da mu naplatim ili sam nešto malo, nemam pojma. Uglavnom je se oni pokupili i otišli su dole u Guberevac. Tu su osvanuli, čula sam da su roksovali celu noć i to. I isti sam imala jedan slučaj, došli su mi iz Knića neki gosti i kažu: gazdarici, dajte šta će da popije. Kažem ja, jednu Coca-Colu. Dajte gazdarici gajbu Coca-Cole. Kažem ja, ne hvala, ne hvala, hoću ja samo jednu Coca-Colu. Ajmo ovdje, ne možda potrošiš ni pare. I odoše. Nije prošlo malo vremena, došli su ponovo. Naručili su piće i gazdarica šta će da popije? Gajbu Coca-Cole. Sad sam se opametila. Gajbu sad Coca-Cole. E tako i ovaj je otišao, taj čovjek u Guberevac, dole je potrošio. Čula sam, osvanuli su dole, e posle sam se ja opametila što polupa napravi. Ceh, ja naplatim kako treba. I jedno večer baš, ali je uvek bila muzika. I svirali smo po celu noć. I jednom je došao i hoće da ga pratimo kuću, negde je živeo, je tu u, tu negde u Grošnici, stanovu, ne znam ja tačno. I taj harmonikaš jedan i basista su bili dole kod mene i ja. I sad on meni daje 200 maraka, marke su bile, da ga pratimo do kuće.
I mi sedamo sa njim, ovaj basista stavi onaj bas, gepek tamo virio na drška. Harmonikaš sedi napred, ne, harmonikaš i basista su išli sa jednim kolima, a ja i taj čovjek i još jedan momak tu je iz Lipnice, on je vozio kola. I došli smo do tu stanova negdje u Grošica, kako se zove, ne znam, nije, na pumpu. Te su tenkovali gorivo i sad... A ovaj je zasporan. I on čovjek spava pozadi. I mi ne znamo gdje ćemo. A sad on hoće da idemo kod njega kući da mu sviramo tamo. I mi ga budi ništa. Ja sedim, gledam šta ćemo. On spava. I ja onda ne znamo gdje mu je kuća, ne možda ga probudimo. I ja ustanem lepo i pređem sa ovim... muzičarima drugim, sednem u kola, a ovaj je ostao sa njim da ga vozi, šta je uradio, nem pojma. I svratimo tu od jedne žene, ja je probudim, bilo je to zora već, ono, predzoru, svanjava. Da dođe, platim joj da mi očisti kafanu, kafana je bila puna stakla, sve živo porazbija. Ja ode malo odspavam, jedno, dva, tri sata dok je ona to očistila i onda ustajem i radim dalje. Tako je bilo. I slušamo još jednu pesmu. Ima jedno mesto u Srbiji gde cveta najlepša ruža. To čudesno mesto Zemaljski raj i zove se Gruža. Volim one breze kraj Lipara, selo moje, moj najlepši cvet. Piti bistre vode sa izvora, tako selo nema ceo svet. To je srce Šumadije, to je ponos od Srbije, ko najlepša ruža, cveta moja Gruža. To je srce Šumadije, to je ponos od Srbije, ko najlepša ruža, cveta naša Gruža. Volim čuti pesmu sa čunika i grumetara šareni šljivika. Žubor što se u srca uliva, pesmu ptica iznad plodnih njiva. To je srce Šumadije, to je ponos od Srbije, ko najlepša ruža, cveta moja Gruža. To je srce Šumadije, to je ponos od Srbije, ko najlepša ruža, cveta naša Gruža. Volim onaj putelja kraj šume, što me vodi mojoj staroj majici. Tu se uvek zlate zrela žita i prepliću šiveni opanci.
To je srce Šumadije, to je ponos od Srbije, ko najlepša ruža, cveta moja gruža. To je srce Šumadije, to je ponos od Srbije, ko najlepša ruža, cveta naša gruža. Gruža moja, srce Šumadije. Eto, poštovani gledalci, kod Sneže uvek ima muzike. Pa makar i na suvaka, što se kaže. Je li tako, Snežana? Da. Ima li nešto što vas nisam pitao, a što biste vi eto, podelili sa našim gledalcima? Pa ne mogu da se trenutno seti. Ne znam. Sneža je knjiga... Ne znam. Čitana, ali ne pročitana, tako? Bliži nam se praznik 8. marta, je li tako? Da. Tradicionalno svake godine ovde se proslavlja i bude baš ono da. Dobra zabava. Da, da. Jel možemo i ovom prilikom da pozovemo goste? Naravno. Pozivam sve goste koji žele lepo, dobro veselje i za malo para. Ne i za malo ja para. Ne, a ne. Inače, da kažemo, kafana se zove? Uranak kod Sneže. Uranak kod Sneže, tradicionalno, yes. Kako je Sneža navikla, yes. Da sa svojim kolegama dočeka uranak i svako jutro zatvara yes. Kafanu, tako i ovde. Tačno. Malte ne... Nikada ne pravim... Presek, niti fajron, dok je gosti sami ne krenu kući. Snežana, hvala što ste bili gost današnje emisije, gost studija. Hvala i vam hvala televiziji Lapovo. I vama puno od srca hvala. Živim i zdravi bili. Još godina 100. Još godina 100. A ja se nadam uskoro da se družimo na nekom muzičkom programu na našoj televiziji. Poštovani gledalci, bilo je to sve za danas što smo vam pripremili u našoj emisiji Gost studija. Budite sa nama i sledeće nedelje. Vidimo se za 7 dana u istom terminu.